kada bi dozvolila, znači ovo da bi ispada njim dobra, ja govorim kako ja, moje mišljenje. Znači, aj kada bi htjela to da uradi, ona to ne bi radila samo da bi ispala bolja od mene. Samo što što je kaže, rekao sam da Kristina nikad ne bi to sebi dozvolila da uradi u realitiju. Bilo šta te prirode. Sad i da želi nešto uradi, ona nikad to ne bi radila u ovoj situaciji, samo da bi ispala bolja od mene. Bolji čovjek od mene i da bi se pokazala bolje napomenu kod mene, jer tako. Da, ja sam tražio njima, da ne ispane posle, ja ne, to nisam rekao. Dobro, znači ispada u stvari da ja, da sam ja u stvari bila čovjek, ali hoću tebi da napakodim. Vidi kako ti sad, vidi, ne! Da ja to namerno ne radim, ne! Da bi... Ne, vidi kako ti sad ste na svoju percepciju. Ja sam rekao da ti to nikad ne bi radila. Da kažem, uslovno rečeno branio. Da, jes. To sam treba da kažem onda kad si ti krenula pizdiš tu i kad si okrenula i otišla. Moral je tvoj, da, ispoštujem pismo, ono što sam uradila Slobodanu,